Ja sam Zemunac, tako da sam ceo život u Zemunu. Krenuo sam u mladosti iz Zemuna da igram kao klinac. Pre toga sam, ja sam igrao fudbal, znaš. Opa. U Zemunu. A obično Zemunci vole onako malo da, što bi se reklo, da šište, a ti nisi taj tip. To mi nekako nikako ne ide s to. To su predrasude. Nisam taj tip, u pravu si, ali kad kažeš Zemunac, znaš, svi imaju tu asocijaciju, ali mislim da nije baš tako, znaš. Branim Zemun. Da, igrao sam fudbal kao klinac i prestao sam sa nekih 11 godina. Tu nisi bio dovoljno talentovan ili? Pa nije da nisam, bio sam da kažem talenat i tako dalje. I bio je sa mnom Kežman, na primjer, Matija Kežman. Zajebavaš. Da, bili smo mi zajedno u to selekciji, međutim on je posle igrao to što je igrao. Znaš kako, nekako mi bilo, dopadalo mi se, ako je krenulo, međutim 11. godini igrali smo nešto napolju i mene je lopta smrznuta pogodila posred face i bila zima, znaš, igrali smo napolju i ja sam rekao, to je to. Mislim, ne kažem samo to odlučio, ali bilo mi već negde u glavi. Krenuo sam isto vreme da igram basket po terenima i samo sam se prešao to, ono indoor. A čekaj, moguće udara me lopta.